Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. U današnjoj epizodi Gurmana uputili smo se u kneževski grad, Aranđelovac, omiljeno mesto kneza Miloša Obrenovića. Ovde me jedan drugi Miloš, Đurđević, vodi na svoja omiljena mesta. Prvo idemo u pečenjaru i restoran Mali Hrast, gde se uvek traži mesto više. Počinjemo sa paprikama i kiselim kupusom, potom stižu bajadere. Ali ne one na koje mislite, već na jedno od najboljih prasećih pečenja koje sam probao u životu. A za dezert jagnjetina. Nastavljamo na vrhu planine Bukulja, gde ćemo u istoimenom restoranu uživati u taljati od bifteka sa parmezanom, rukolom i jagodama, a onda bifteku i maslinovom ulju na roštilju, grilovanom povrću i šumadijskim rebrima. Gurbani, dobar dan i dobrodošli u Aranđelovac. Slavu ovog grada pronao je nadaleko čuveni venčački mermer. Ali mi nismo ovdje zbog mermera, nego zbog kisele vode. A kisela voda ide u špricer. I jedan mali savjet, odmah da vam dam, špricer kad se pravi, prvo se stavi čaša, kisela voda, pa onda vino. A to ću vam reći nekom drugom prilikom. Morate mi verovati. Aranđelovcu je ime dao knez Miloš Obrenović. Ovo je bilo njegovo omiljeno odmaralište. Prema legendi, njegov povređeni konj je ovdje otkrio lekoviti izvor vode, od koga se oporavio istog momenta. Aranđelovac je i danas dom dobre vode i još boljeg pića i hrane. Savršeno za gurmana kao što sam ja. Kada dođete u Aranđelovac, svi putevi vode u Bukovičku banju. To je jedan od najlepših parkova u Srbiji. A moj današnji gost, u stvari moj današnji domaćin, koji će me provesti kroz restorane i kafane ovog prelepog mesta, je Đurđević Miloš Đuka. On je, kako kaže moja drugarica, koleginica sa televizije, koja se šeta po brdima i planinama, gurman pripravnik. Da vidimo šta je spremio za mene, a i za vas. Na mlađima sve to sve. O, zdravo, deki. Đuka, sokole moj. Dobro došao. Bolje se našao? Kako si putovao? Odlično, odlično. Divno. Nije daleko od Beograda, sat i 10-15 minuta. Super, super, odlično. Evo, nalazimo se u parku Bukovičke banje, u samom centru, ispred hotela Starog zdanja i Šumadiju. Sagradili su naši kraljevići da prvobitno bude Skupština Srbije, međutim kasnije su pretvorili to u svoje odmaralište. Nakon toga hotele za sve goste iz bivše Jugoslavije i cele Evrope. On čeka rekonstrukciju i neke lepše dane da možemo ponovo da primimo goste u našem gradu. Lepo za njim. Malo je hladno, ali ja bih ipak da me provedeš malo i da gurmane vide. Ovo je jedan od najlepših parkova u Srbiji. Samo izvoli. Ajmo. Ja ću ostaviti kapu, malo mi hladnjikavo. Ovdje ispod Bukulje. Jeste, malo vreći mraz, jeste. Čekaj, ovo je jedna od poznatijih figura. I ujedno moja i omiljena. Matija Vuković je radio 66. godine, Petar Petrović Njegoš. Kao i u samom parku nalazi se oko 60 figura, znači najveća otvorena izložbena galerija u istočnoj Evropi. Da. Imamo i Meštrovićeve radove iz celog sveta, bukvalno vajari su radili u sklopu smotre mermer i zvuka, tako da možemo kasnije da prošetamo i da pogledamo i ostalo. Samo izvoli.
Đuka, šta je ovo, platan? Deki, nalazimo se ispred našeg čuvenog prelepog platana koje je lično posadio Mihajlo Obrenović pre 150 godina. Tu volimo leti da sedimo ispod njega, da se nalazimo i... Ja, gospodina, moram lično da pozdravim. Ajde, ajde. Jer znaš da drveće ima energiju. Ja s njima pričam. A i bit će mi lakše u kafani. Znači, ipak ima moćno stablo. Uf. Deki, nalazimo se ispred čuvene naše aranđelovačke scene gdje se održava smotra Mermer i zvuci, kulturno-umetnički programi, muzički, ispred bivete, koja je jedna od, ja mislim, prva zgrada koja je napravljena od armiranog betona gdje se i punila voda Knjaz Miloš, ispred također novog našeg spomenika koje smo podigli Živanu Saramandiću, operskom pevaču, našem sugrađaninu, jeste jedan od ovako centralni deo u našem parku za kulturno-umetničke programe i uopšte nalaženje omladine, neki korzo za šetanje. Lepo, baš. Vidi, ti si privilegovao što imaš ovakav park u svom okruženju i blizini. Ali mi smo ovdje došli zbog hrane, zbog gurmanluka, da ti gurmanima i meni predstaviš Aranđelovac na neki drugi način. Šta se jede ovdje? Gdje ćemo? Pa šta bi drugo mogli u Šumadiji na prvom mjestu nego prasiće pečenje, je li tako? Može. Da ne omašimo puno. Može, ne mašimo mnogo. Mali Hrast je mesto koje jako dobro poznajem. 100 puta sam ovdje dovodio prijatelje, ali ni ovaj 101. put neće biti dosta. Tu prave jednu od najboljih prasetina koje sam ikada probao i kakva ne može se nađe bilo gde drugde. Deki, Mare, dobar dan. Zdravo, kako si, dobro? Zdravo, Đuka, kako ste, dobrodošli. Pojete, našli, ja ovdje uvek ulazim na smen. Znači, to mi je praksa. Drago mi je što je tako. Nije sam gladan, nego što volim da jedem i volim da dolazim ovdje. Od Beograda sat i 20 minuta. Tako je, sad. Kad nisi gladan, kad si gladan, sat vremena. 45 može. Pa mi malo radimo na drugačiji način, eto, mali su presjeći, otkostimo svo pečenje, tako smo počeli pre 13 godina, još to držimo. Svi dolaze zbog te prasetine vruće. Imaš liniju odličnu za čovjeka koji radi sa tako divnom hranom. Radi se mnogo. Ili jedeš bez hleba. Moguće da je to. Ako si gladan, nemoj se stidiš, sedi s nama, brate. Hoću posle. Ajde, gdje ćemo sednemo? Evo ovdje, zovite. Deki, stigli smo, napokon. Si se smrzao? Jesam, ali sad ću zagrejem. Tako je. Da te ne lažem, ja sam ovdje već bio i znam gdje sam došao i obožavam ovo mjesto. Ali ti to prevedi našim gurmanima. Pa, zapravo, pošto sam dosta studirao u Beogradu i radio sam vani i onda uvek kad sam poželeo da se vratim kući, nekako ta intimna atmosfera, etno varijanta, da se ponovo vratim na to fabričko. I onda uvek sam dolazio, šta ćeš bolje nego pečenje ili roštilj, dođem ovde, malo te crno-bele fotografije, stari taj utisak kao da sam kod svoje bake. Razboj. Ili tako je, razboj, tako je, eto. I onda se dolazi na to pečenje. Gde god odem da jedem pečenje, nije mi kao kod kuće ovde najbolje i prosto, eto. Ni meni, ja sam iz Beograda, beogradsko dete, ali sednem u kola i dođem na društvom ovde i jedemo i prvih sat vremena se ćuti. Dok ne pojedemo po 400, 500, 700 grama po osobi i onda tek radna atmosfera. Pa, dobro. Nećemo o brojkama pričamo. Okej, važi, cool. Đuka, Sokole, jelovnik ovdje da vidimo. Jelovnik možeš da gledaš, a i ne moraš. I ne moram. Ne moraš. Mislim, ja znam ovako špuru reći, tako da ne možeš da spoliramo. Možeš da odabereš neko pivo kasnije ili nešto. O, evo Gadze. Evo Gadze, zdravo Mare. Poštovanje. Zdravo, Deki. Kako je, Marko, dobro? Dobrodošli. Bolje te našli. Ja ne znam zašto gledaš, ti znaš da ovdje je samo prasetina, pečenje, salate. Na televiziji kako ide reklama i te stvari. Krenut ćemo od rakija. Šljiva Dunja Kajsija, šljiva naša. Šljiva, klasika. Važi. Znaš šta, ti si poznat ovde, širom ove naše lepe zemlje, idu lepe priče. Vidi, pečenje prave svi u Srbiji, da se ne lažemo. Ovo tvoje je specifično. I hoću to njima da predstavim. Marko, ovako pravi gurmani i ja na višljiv raj. Danas imamo jagnje. A jagnje
da se desi da imate Ako nekako. Znači, pragni. Da, probat ćete jedno i drugo. Ovo još mi nešto reci. Čumur koji se koristi? Vukov čumur, jak žar. Znači, mi to zovemo kao jaka vatra. Jeste osjećam ovo strana i meni se... Ne možeš da stojiš protiv. Da. I to su neke domaće rase ili landera sa ovljedanske? Nisu, srpski. Znači, srpsko obično prase. Jeste, SOP. najslađe. Najslađe. Lepo gustoliš, ima neka tajna, dodaješ nešto. A mi ne dodajemo. Ono samo kupa u svojim sokovima, kad se okreće na ražnju. Mi pričamo na ražnju, nije u puno. Jasno, nema masnoće, nema sve svih stopice. Ne možeš da stojiš pored, sam si rekao. Svi kažu, znaš šta su mi rekli? Svi su mi rekli, kaže, pitaj Marka šta još radi. Znači, mora da ima neka fora, jer svi peku. Znači, ja sam išao u milion pečenjara, milion restorana, ali ga ne naprave kao ti. Znači, ta tajna je u jakoj vatri, domaćem prasetu i dugo se peče, tako? Tako, zapravo nema. Gurmani, čuli se, znači Marko nema razloga da laže nikoga, pa ni vas. Tako, jednostavno, znaš da radiš posao. Dok nestrpljivo čekamo pečenje, uzeli smo za meze crvene i zelene pečene paprike sa kiselim kupusom. Od ovoga mi se još više otvara apetit. I slatka lučena paprika. To. Nema bolje od toga. Ništa. Sad ćemo i pečenje. Krenemo. Čekaj, izvini, Đuka. Ali ipak da predstavim ovo našim gurmanima. Prijatelji gurmani, vi znate da ja volim da jedem. Pečenje se svuda peče u Srbiji. Poznata je Stopanja, Čačak je izuzetan kraj, tamo se peku isto prasići. Tako je. Šta još ima? Vrnjačka banja. Vrnjačka banja. Pun je Beograd pečenjera. Ali pola Beograđana dolazi ovde na klopu. Evo, ovo je to čuveno pečenje. Pogledajte kako je to urađeno, kako je isečeno. Miris, ukus. I ja stalno kuckam pečenje, ali ovde, čujte ovo. Ono je istopljeno. Čuli ste priču, od 20 kg ispadne 4,5 kg pečenja. Ukus je nesvakidešan. Kostiju nema. Đuka, da krenemo, evo, manta mi se u glavi, ja sam pokušao da se iskontrolišem, ali ne mogu. Dobro, ajde ti kao gost. Pečenje se jede redom se jede pečenje. Evo ti vidio. I zvuk lomnjave. Jes. Ovo iz daljine neko da gleda pomislio bi da je baklava, čoveče, da. Ima razne nazive. Baklava, kako ih još zovu, bajadere. Bajadere, da. I svako parče isto. Kiseo kupus se zimi jede, uz rakiju. U Aranđelovcu, ovde u ovom delu, jel te, Šumadije, ko peče rakiju, ko peče prasetinu, pečenje, jagnjetinu, svako peče u svojoj kući najbolje. Znači ovde najbolje, znači svaka familija peče najbolje. Znači svako, ako moja rakija, najbolja rakija, pečenje i svi se razumeju. I treba tako. Tako je. I svako će ti objasniti da ovde ne treba 4 sata da bude se peče, nego 2,5 pobogu. Oni će reći 5, onaj 3. Da. Uvek ima neka fora. Uvek ima neka fora. Da je potapano u mleko, tek se kosti vade ranije, pa jedan deo, pa... Što se tiče mleka, više to prekodrinski običaj malo. Tako je, to više u Bosni se peče. Ovde volimo malo da dodamo kada se rezuje voćnjak, recimo šljiva. Aromatizovano. Tako je, trešnja nešto, onda se malo ubaci pri kraju, da malo povuče aromu, pa da to pečenje dobije neku boju što se tiče tog trećeg ukusa, te tajne. Konačno je stiglo ono što smo čekali. Savršeno praseće pečenje, bez kostiju, mekano kao bajadere, hrskavo kao čips. Topi se ustima. Ovde bih mogao dođem još 100 puta. Imate sreće danas da probate i jagnjeće bajadere. Ovo je državni praznik. Ovo je državni praznik, da? Znate, kako je ovo bilo? Onako. Čuvali ste se za to, znali ste. Ovdje sam bio 30 puta i uvek isto. Fenomenalno. Ali bez greške. Drago mi je da vam se sviđa. Za dezert smo uzeli još bajadera, ali ovaj put od jagnjetine. Mnogi koji su bili ovde mnogo puta, ovoga nema. Nije često na meniju. Mi smo imali sreće da smo došli danas da ima
i prasećih bajadera i jagnjećih. Delikates. Delikates. Đuka, udri. Ovo je bolje od lamb chopa. Znači, kakav Novi Zeland, kakva Australija, kakav Novi svijet. Ovo je prava priča. Đuka, kad pojedemo dezert, ali polako, Dobro. da idemo. Vidim, mi moramo malo potrošimo ove kalorije u doručka. Vodim te u podno Bukulje, pa ćeš tamo da vidiš Ajde. šta tamo ima. Može. Nešto lepo, zanimljivo. Može, Znači, može. vazduh. To je bitno. Odlično. Da otvorimo apetit. Tako je. Ambijent je centralna Šumadija, etno restoran, odaje nekom toplinom, mirisom i ovim kariranim stolnjacima koji su duša jedne kafane. Meso je bajedera, baklava, nešto nesvakidašnje. Samo se ovde jede i nigde drugde. Znači, u ovim krajevima ne postoji bolje. Pravi se dobro pečenje u Čačku, Stopanji. Međutim, ovo je malo drugačije, za moj ukus neprevaziđeno. Zapisano je da 8000 godina pre nove ere su Kinezi počeli da pripitomljavaju divlje svinje, a ostalo je istorija. Polako je preko Bliskog istoka došlo u Evropu i u naše krajeve gde se primilo, što se kaže. I zato pravimo najbolje pečenje na svetu. Praseće meso ima gotovo 50 ukusa, dok sva ostala mesa imaju samo jedan jedinstveni ukus. Dok ne probam lava, za mene je svinja kralj životinja. Nastavljamo na vrhu planine Bukulja, gde nas čekaju taljata od bifteka sa parmezanom, rukolom i jagodama, prepečena lepinja sa paštetom od pileće džigerice. Posle njih slede biftek u maslinovom ulju na roštilju, grilovano povrće, šumadijska rebra u barbekju sosu. Za kraj šumadijsko vreteno, dimljeni batak, dimljena vešalica, vrat i biftek. Ovo nam je malo iznenađenje, moj prijatelj Miloš. Došli. Zdravo, Miloše, ja sam Dejan. Došli smo do konjičkog kluba ovdje. Da malo potrošimo ove kalorije od praseta i od jagnjeta. Pravo zboriš. Možemo da malo probamo ovo. Može. Redamo spremno za nas. Da probamo konje. Da. Jesi siguran? Pa, ajde. Jesi jako pre? Jesam, mi smo popili malo, neće konj da doseti to, neće. Ako niste mnogo, neće. Nakon ove gozbe, Miloš je rešio da me iznenadi. Ima ideju da odemo onako kako bi pre 200 godina ovde išao knez Miloš na konju. Oduševio sam se kad sam video prelepe pastuve konjičkog kluba Aranđelovac. Ovako mora da se i knjaz osjećao. Miloše, nemaš rad ramenima, znaš, pogledaj mene. Znaš ovo? Ti si onaj koji je popio kao bocun vina, kao. Da. A ne. Kakav mi je rad ramena? Dobar, odličan. Planina Bukulja dobila je ime po nepreglednoj bukovoj šumi, a upravo ispod ove gore nalazi se izvorište lekovite vode po kojoj je Aranđelovac čuven. Đuka, ovde pogled ubije, što kažu klinci. Da. Reci mi jedno pitanje, odmah da krenemo od najpoznatijeg dela Aranđelovca osim kisele vode. Jer ovo to čuveno brdo planina, šta je? Venčac. Mi smo trenutno na vrhu Bukulje, na osmatračnici. Da, Bukulja.
Ovo trenutno ovde što najbliže vidimo je kopove, to je upravo su ti kopovi o kojima smo pričali, znači vadi se kamen, venčački mermer. U staroj Jugi je bio poznat venčački mermer, bio je brački i studenički. Tako, lepo si to rekao. Da, sam nešto propustio. Nisi, upravo si stavio to sve kako treba. Iza planine, ovde je ovaj venčac koji gledamo. Vidiš tamo rudnik. Polako se ovde bočno prebacujemo, vidi se Kosmaj i iza u daljini se vidi vaš Beograd, bez malo, znači Avala. On je Avala? Tako je, jeste. Tako je lepa ova Srbija. Ovde ispod što se vidi, ovde je malo jezero Vodojaža, na kom sam inače ja odrastao i na kom sam i proplivao, gdje me otac vodio kad sam bio mali. Iza ovde je Garaško, veliko jezero, sve ovo što vidite je naša čaršija na dlanu, park u kom smo bili, sve se vidi. Da, evo je doli hotel. Prelepo, stvarno, pogledaj. Tako je. Na mestu na kojem je Miloš vodi nalazio se nekada čuveni lovački dom. Jeli, reci mi, što nismo došli putem ovuda, nego sam je vodio na vrh brda, planine? Pa, znate, posle jakanja konja, trošenja kalorija, bio si na visini, pa idemo još malo više. Da sve to lepo potrošiš što smo uneli dole u Bukoviku. Ima logike, ima logike. Sada te vodim ja ovde gore da... Šta je ovo? Pa ovo je nekada bio lovački dom. On je čuveni, tako njega su Novosađe napravili pre Drugog svjetskog rata, on je imao drugačiji izgled, zapravo ovaj kamen je zadržan, tu malo su dodali kuhinje sa neke nacionalne aranđelovačke, na malo internacionalnu i neka domaća rakija i vino. I to volim, sve što vole mladi. I meso i tako i već ćemo to da mi vidimo gore šta će. A redom, tim redom. A u Đuka lepo ovdje, a? Stvarno. Napokon stigo smo i ovde. Eto nas. Na mesto zločina. Došli smo, ovo je Jovana, naš domaćin. Jovana, zdravo. Bolje te našli. Đuka kaže, idemo tamo, ne možeš doma ne. Dobro, znači to je to. Ništa, gde ćemo sednemo? Ništa, ovo je vaše mesto i izvolite da... Ajde, Đuka, ajde sami procenite. Ja prvi sad, ti si već domaćio. Pa, šta ću ja, tako je. Šumadinac, hvala ti. Sokole moj, evo, sedo smo danas po drugi put. Sviđa mi se ovdje, ima priču. Napokon smo seli. Da. Što je jako dobro. Ima priču, ima dušu. Čini mi se da je ovo je novo, miriše na novo, ali je uklopljeno novo i staro. Jest, napravili su taj balans, to smo već pričali na polju. Kafana je puna, to je isto bitno. Ja sam, tako je, restoran je dobro posjećen. Aranđelovčani vole kafanu, vidim. Kao i cijela Srbija. Za početak, evo, čekat ćemo kelnera da dođe, možeš malo da pogledaš. Evo ga i meni, restoran Bukulja. Svakako bi ja ponovo priču otvorio sa rakijom. Dukat, može? Ništa ne menja, može. Može, pošto je jelovnik fantastično koncipiran i odlično je sastavljen, ti možeš sam, bukvalno sada da odabereš i za tebe i za mene. Šta želiš? Ja ću te pratiti, ja ću samo da odaberem vino. Ispravi mene, može. Ja ću samo vino da odaberem, a ti odaberi jelo, brate, koje god hoćeš. I naravno, meso neka bude. Biće meso. Nećemo sigurno pastranku i ribu. Bravo. Đakonije iz naše pećnice, pečenja. Teletina sa kajmakom i pečenim krompirom. I jagnjetina, opet jagnjali bez koske, prase, dimljene butkice, rebarca, šumadijski grill sos, roštilj. Ćevapi na toploj tacni, bućkalita ćevap, pljeskavica, gurmanska ovčija pljeskavica u maramici na bukujski način. Vrat domaćeg ovaca, pileći file, ponosi Bukulje. Bukuljske rolnice, ovo obećamo. Ne znam, ponosi Bukulje, zašto ne gledaš u mene dok to pričaš? Okej, dobro, izvini, brate. Šumadijske rolnice sa suvim šljivama, pokovana šnicla. Cool priča. Bukuljsko vreteno, delicije, biftek u maslinovom ulju sa grilovanim povrćem, a ramstek taljata na svežem pečenom testu. Mi malo recimo da napravimo neko meso, da vidimo ili biftek. Tako je, a ja bi tebi preporučio da naš autokton je ovde jednu pečurkicu da malo probaš, tartuf jedan crni, čisto da mu samo da buke, onako miris jedan. Kako nema, naravno, brate. Pa ja imam kuća koji u tartufe, tako mada ne tražimo nešto baš. Lednji smo obojica, ali to ti preporučujem svakako, tu nećeš napraviti grešku. Od današnje emisije imat ćemo praksu da vam predstavimo naše domaće rakije brendirane. Evo, sad je slučajno zapao Jelički Dukat, ja tu rakiju volim. To je odležela rakija, šljiva, sasvim zadovoljavajućeg kvaliteta, čak i onog višeg.
po starom receptu urađeno kako su naši preci pekli. Tako je, tako je. To je sasvim u... Tako da stranci kad dođu mogu da krenu Nećemo da se postidimo, tako je, živjeli. Sad, da nas ne uhvati ova rakija, ja mislim da bi meze, evo, stiže meze, baš kad sam pomislio da bi trebalo da dođe. Evo, stiže naš kelner. Lepo. Pravi domaćin. Dobar dan, želim. Lepo, pa da krenemo. Izvoli, bon apetit, prijatno. Hvala. Gurmani, imamo primo pijato. Kako se kaže primo pijato ovde? Primo pijato se ovdje kaže meze pred pečenje. Pileća džigerica od šefa kuhinje. Pašteta pileće džigerice, pardon, sa začinima koje ne sme doda, to je tajna i ima konjaka unutra. A ovo je taljata od bifteka, jagodice, čeri paradajz, rukola, grana padano, reggiano parmigiano, sir italijanski sa redukovanim aceite balsamikom. Pašteta na ime onako deluje obično. Međutim, tu ima i malo konjaka i nekih trava, ali kuvar nije htio da mi kaže šta je. Vrhunsko predjelo. I tu je drugi tanjir je bio karpaccio. Jagode, aceto balsamico. Sokole, jesi ti kriv za ono vrhunsko predjelo? Da. Pašteta, taljata i ono sve. Jagodice. Sve. Šta pravimo sada za gurmane? Biftek u maslinovom ulju, blago pečen, blago. Šta bi značilo blago? Neka bude to. Ono English, ajde tako. Teško, nek bude naš šumadijski način. Znači, sve je sveže. Svakog dana dobijam, bukvalno svakog dana dobijam biftek koji odleži 24 sata, suvo zrenje, peče se sutra. Tako. Ništa, nema ovo... Ovo je gore bilo... dana i to. To, nema. Znači, ovo gore je bilo vrhunski. Malkice samo stavimo maslinovog ulja, da se dobro ugreje, jer biftek mora da se završi u to maslinovo ulje. Da trči malo. Znači, on se opeče ovde i u njemu završavamo, znači ono mora da bude vrelo i bukvalno tako kako onako dok kuva mora da se iznese pred goste. Sad da udraje neki klip onako, da, jeste. Sada dolazi ono glavno, biftek u maslinovom ulju na roštilju, grilovano povrće, šumadijska rebra u barbekju sosu. Na kraju stiže šumadijsko vreteno, dimljeni batak, dimljena vešalica, vrat i biftek. Kakva završnica. Pogledaj prvo kako je to servirano. Oči su site. A biftek sam video kako je zreo i odležao. I sve sam objasnio dole. A je ti šef Boža u kuhinji nešto pomagao dole? Jel ume onda ovo spremi? Ne, sve je Boža i radio. Čekaj, šta je ovo, brate? Ovo je priča... To je iznenađenje od Bože. Šumadijska rebra, tako je rekao. Šumadijska rebra. Sad sam se već naježio. Ovde još nešto stiže uz vino, evo, to je to. Nešto sam naježio. Da. Šta? Jesi ti ovo objesio, brate? Nisam. Samo se objesilo. I to je Boža posla. I to je Boža, dobro. Ovo se zove šumadijsko vreteno. Ovo je ćevapno meso, malo ljuto onako. Dimljeni batak, dimljena vešalica, dimljena bela vešalica i dimljeni biftek. I sve to tako stoji, pa kaplje dole moča na povrće. Povrće se kod nas jede samo za slavu, kako već. Umesto leba. Dekoracija. Tako je, dekoracija. Umesto leba. Sad, ovo je Boža, kuvar ovog lepog restorana, izneo da se pokaže, nismo naručili, da kaže ovo kuhinja časti i hoće da pokaže rebra u barbaki. Naš šumadijski način. 3 tačke, nema puno. Ima puno, ima crni i beli sustav, znači komplikovano i delikatno složeno jelo. Ali stvarno, pogledajte kako je to upakovano i kako je sređeno. Biftek ste videli kako smo ja i Boža pripremali. Sad mi sve to treba da pojedemo. Gurmani smo rekli gde se nalazi. Vino pijemo najbolje. Istopole. Sve je tu lokalno i tako je treba da bude.
biftek nije što sam ja pravio i Boža, šef kuhinje, ali ispo par excellence, samo da pokažem. Znači, napravili smo ga, on je odležao i bilo je onako da bude English, medium, da bude krvav i da ima okolo onu crvenu liniju. Znaš šta, prijatelji moji, sad ćemo mi na tenade nastavimo sve ovo da jedemo, što se kaže, dok radi restoran, dok nas ne isteraju. Misliš? A kako ti kažeš? Pa do 8, ipak je korona i moramo da poštujemo ove mere. Da. Ali ja bih hteo da zahvalim na ovom predivnom danu. Pokazao si Šumadiju i Aranđelovac u najboljem svetu. Mislim da nisam pogrešio što sam tebe pozvao, jer si mnogo prošao, mlađi si čovek i gurmanluk je tek očekujemo tebe. Ali ovo što mi danas pravo je prava priča. Ja ću samo reći jednu stvar. Bogu je hvala. Kaži, Sokolo, živ bio. A vi, gurmani, šta reći? Jutros je bilo hladno, pa sam ja morao i kapu da stavim i rekao sam vam i špricer kako beše. Da, nisam završio jednu priču od jutros. Znači, rekao sam vam da obavezno u Knjaz, kad pravi špricer, ide prvo čaša, pa onda ide kisela voda, pa tek onda vino. Ja volim roze, može i belo, može i crno. I dugujem vam objašnjenje zašto. To je provereni patent, njega godinama praktikujem. Manje udara. Da batalimo svaku priču, vidimo se za 7 dana. Živeli!